Oštar sukob. U toku sinoćne emisije Pitanje novinara u Zadruzi došlo do svađe između Dalile Dragojević i Miloša Bojanića, sve počelo jednim pitanjem koje je upućeno pevaču. Šta vas je to toliko razočaralo kod Dalile i Dejana, budući da znamo da ste ih podržavali i da ste bili uz njih? Glasilo je pitanje novinara za Miloša. Ja sam imao priliku da sa njima preživim sve o čemu smo malo pre pričali. Ja sam se sa drugima zamerao zbog nje. Kada sam došao ovde, 2 puta me je prodala, zabala mi je nož u leđa. Ja sam nekoliko stvari muški pretrpeo, znajući koliko je ona posesivna. Ne postoji živ čovjek koji može da posvećuje pažnju nekome drugome, a da ne posvećuje njoj. Ja sam na neki način nju štitio od drugih, pričao je Bojanić. Svima je poznato da je Lepi Mića nas ovde lepo dočekao. Ja kada sam videla da se čovjek kune u svoju ćerku, ženu, da su mu vene iskakale dok se kleo da je bio kod njega kući, da je jeo paprikaš, da je išao kod njega kući, da su pili vino. Mića je izneo sve detalje bez ikakve laži da bi Miloš pričao kako ne zna o čemu Mića priča. Kada je vidio da je doživeo linč od svih ukućena, on je prišao Mići, plakao je, a Mića mu je prešao preko svega. On se odjednom setio da je Mića bio za sve u pravu i sada su prijatelji. Mića je nama pomogao, ja to njemu nikada neću zaboraviti, pričala je Dalila, a potom napustila Belu kuću. Bojanić je istakao da mu je zasmetalo što mu je Dalila okrenula leđa i sada na stranu Lepog Miće kada su oni bili u sukobu, a povodom ovog oglasila se i Dragojevićka. Ja sam rekao ko je Dalila, ona je i sada nastavila sa blaćenjem mnogo imena. Ona je rasturila porodicu Dragojević. Ovako se ne ceni onaj koji je u životu pomagao, pričao je Bojanić, a cela rasprava vam je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.